I zdravo svima, dobrodošli u još jednu epizodu Minecraft preživljavanja. Vidite? Nastavljamo tamo gdje smo stali. U ovoj epizodi ćemo da pravimo farmu pšenice. Sad ćemo da maknemo travu. Samo da pojačam. Pravimo motiku. Dobili smo dosegnuće, vreme za farmu. Sad pada noć. Idemo u kuću. Da ne bi nas napala čudovišta. Sad čekamo. Jutro. Sad ćemo staviti od semena. Evo ih. Sad smo stavili još semena. Gdje ne otika? Stavimo i tu. Ne. Sad ćemo da stavimo tu semena. Sad ćemo još da stavimo lopata. Sad ćemo nađemo vodu, sad ćemo da pravimo kofu. Nađemo vodu, da znam. Tamo je ona voda. Samo i pesak. Idemo tamo. Spravimo beskonačni izvor vode. Evo su još vode. Gladan sam. Sad ću da... Sad sledimo beskonačni izvor vode. Sad ćemo da pravimo staklo. Tamo. Thank you.
mjesto gdje imamo da idemo. Kurac, rešen. Pa nam je ugaj. Skupio sam ugaj. Ugalje u pesnicu. Zastavimo u pesak. Sada ćemo da širimo, proširimo farmu. Sada smo vlastno travu. Stivamo. E sad je farma pšenice gotova. Da li imamo sve gotovo? Sve gotovo. Nemamo dovoljno. Šestnest. O, što radih? Zbacih se. Esu, tako da poče. Sad nam je kuća lijepa. Drvo. A sad smo, sad imamo puno drveta. Gruzim. Dobro. To je bilo to što se tiče epizode, ako vam se sviđa video, ostavite like, prijavite se, komentarišite i dijelite i vidimo se uskoro. Zdravo!